Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Sat. Verovatno se sećate da smo pre nekoliko nedelja formirali partnerstvo sa kompanijom Sunny Optic za veću bezbednost u saobraćaju. Tada smo zajednički sproveli jedan specijalni test u kome smo proverili koliko vozači u Srbiji dobro vide i koliko je onih koji bi trebalo da nose naočare, a ne nose ih, ili onih koji imaju naočare koje su potpuno pogrešne. I tada smo došli do zaista zapanjujućih brojeva. Danas ćemo se podsjetiti na te brojeve, ali ćemo ponovo zajedno sa Sunny Opticom obaviti još jedno specijalno ispitivanje. Naime, danas ovde u Centru Navak želimo da proverimo uz pomoć nekoliko eksperimenata kako zapravo to što neko lošije vidi utiče na njegovu vožnju. Koliko on ima lošije reflekse, koliko lošije procenjuje daljinu, koliko je nebezbedniji u saobraćaju neko ko bi trebalo da ima naočare, a nema ih, ili ima potpuno pogrešnu dioptriju jer je kupio negde naočare na tezgi ili mu je neko pogrešno takav recept napravio. U svakom slučaju, danas po prvi put u Srbiji, zajedno sa kompanijom Sunny Optic, u našem partnerstvu za veću bezbednost u saobraćaju, odgovaramo na pitanje kako tačno vid utiče na vašu vožnju. Za ljubitelje skijanja stižu dobre vesti, jer su već sada poznati datumi otvaranja zvanične skijaške sezone. Staze prvo planira da otvori Jahorina i to već od 1. do 4. decembra, a u Olimpijskom centru su potvrdili da ako bude snega, skijanje će biti moguće i pre zvaničnog otvaranja. Zatim od 8. do 11. decembra skijaši i bordere dočekaće i Kopaonik, a u tom periodu važiće i popust za ski karte od 30%. Nakon toga zvanično otvaranje skijaške sezone biće obeleženo i na Staroj planini od 16. do 18. a na Zlatibor od 23. do 25. decembra. Evropski parlament i članice Evropske unije ovih dana zvanično su postigli opštu saglasnost da se od 2035. godine zabrani prodaja novih automobila i lakih komercijalnih vozila koja koriste fosilna goriva. Ipak, Nemačka je još krajem juna iznela svoje oštro protivljenje ovoj odluci, da bi polovinom septembra vlada u Berlinu predložila da iz ove zabrane budu izuzeta sva vozila čiji motori koriste sintetička takozvana e-goriva. Sada se čeka kompromis u vidu zajedničke metodologije svih članica Unije o nadzoru emisije CO2, koja će, kako kažu, uvažiti političku i ekonomsku realnost i tehnološke mogućnosti. Istorija automobila od danas više neće biti ista. BYD Atto 3 postao je prvi automobil iz Kine koji je osvojio maksimalnih 5 zvezdica na Euro NCAP crash testu. Kineski modeli nikada nisu bili primer bezbednosti, sve do sada. Ovih dana istovremeno sa jednako vrhunskim rezultatom ispitivanje bezbednosti su prošli i Mercedes EQE, Mazda CX-60, BMW X1, BMW serije 2 Active Tourer, dok je Citroen C5X ocenjen sa 4 zvezdice. Doktore, dobrodošli u Centar Navak. Prošli put smo se družili na benzinskim stanicama, sada je malo drugačija atmosfera. Da li će naša akcija Dobro gledaj kada voziš doživeti i svoj sledeći nastavak i posle današnjeg testa? Svakako, od poslednje naše emisije interesovanje vozača je prosto veliko za proveru vida i za screening vida, tako da sve dok vremenski uslovi budu dozvolili ove godine, mi ćemo akciju nastaviti, a svakako ćemo i tokom sledeće godine, odnosno proleća, nastaviti ispitivanje kako vidimo vozača. Idemo i u druge gradove, na druge lokacije. Tako je. Da li su rezultati koje smo dobili u našem prošlom testu zaista tako strašni? Svakako jesu zabrinjavajući. Oni prosto treba da pobude svest svih vozača, tih 11% koje smo utvrdili na tom prvom screeningu vida. Ovi drugi podaci se i dalje obrađuju, odnosno analiziraju, ukazuju na to da je jedan veliki broj vozača, kada se to prenese na ukupan broj vozača u našoj zemlji, vozi sa vidnom oštrinom koja je prosto kompromitovana, odnosno neadekvatna za saobraćaj, odnosno uslove u saobraćaj. Oni koji nas nisu ispratili, da podsjetimo da smo pre nekoliko nedelja obavili jedan specijalni test u kome smo zajedno sa Sunny Opticom proveravali da li vozači u Srbiji dobro vide. Dakle, kada sednu za upravljač, da li ono što vidi ispred sebe je adekvatno na zakonski dozvoljenom nivou ili je ispod ili je možda neko bio bolje od toga. Evo da se podsjetimo šta smo tada dobili kao rezultat. Većinu učesnika testa čine ljudi u punoj snazi, u najboljim godinama. Više od polovine učesnika su starosti od 20 do 50 godina, zapravo najmlađi ima 23. Čini se da problemi sa vidom kod većine nisu ni očekivani ni logični. Deo vozača priznaje da nosi naočare, njih tačno 30% kaže da ih koristi za čitanje ili za vožnju. I to se donekle poklapa sa onim što smo i mi dobili merenjem.
54% vozača ima normalan vid, 23% umanjenje oštrine za 10%, što je u domenu uobičajene korekcije. Isto je i sa sledećih 12%, gde je umanjenje 20%. Naočare sve rešavaju, međutim tu dolazimo do onog što je krupno upozorenje, podatak nad kojim treba da se zamislimo. Čak 11% ispitanika ima umanjenje vida ispod zakonskog minimuma, a ipak voze bez ograničenja. Od toga 7% vidi manje od polovine. Dodatno na sve, testovi su pokazali da isti procenat, 7, ne raspoznaje boje. I kritično i zabrinjavajuće. Ako putevima Srbije krstari oko 2 miliona putničkih automobila, a mi smo ispitivali samo vozače putničkih vozila, sve ovo znači da je svakoga dana oko 220.000 onih koji su za upravljačem, a ne vide ni onoliko koliko je minimalno da bi dobili vozačku dozvolu. Upravo u našem današnjem drugom specijalnom testu bavit ćemo se ovim ljudima, ovih 11% koji ne vide dobro ili ne nose naočare, a učestvuju u saobraćaju. Doktore, ja nosim minus 1,5 dioptriju, ja ću učestvati danas u testu zajedno sa mojim kolegama. Kako ćete vi sada simulirati da ja ne vidim dobro i da budem deo te grupe, tih 11%? Simulirat ćemo tako što ćemo vam dati veću korekciju od one koju bi trebalo da nosite, jer je to najčešća greška koja se dešava kod ljudi koji su kratkovidi, a također ćete raditi test bez korekcije, pa ćemo moći da uporedimo rezultate. Dakle, bez naočara sa većim minusom i onda na kraju pretpostavljam sa ovim. Sa vašom korekcijom. Zajedno sa mnom u testu učestvuju kolega Željko Regoda i koleganica Natalija Delić, koji također nose minus, neko veći, neko manje. Šta ćemo kod njih da promenimo? Kod Željka ćemo, pošto on pored kratkovidosti ima i astigmatizam, odnosno njegova rožnjača malo nepravilno prelama svetlost i to se koriguje posebnom vrstom stakala, pomeriti uglove tog cilindra koji se koristi u korekciji naočara. Kao da neko u radniku me pravi naočare pogrešno krenuo stakle. Tako je, ili je pogrešno korigovan pri samom pregledu. Dobro. A kod koleginice Natalije ćemo pokušati, pošto ona ima malu dioptriju u minusu, a bliži se godinama kada se javlja potreba za naočarima za čitanje, jednu situaciju koja se relativno često dešava, to je da ljudi sami kupuju naočare za korekciju vida na blizinu i... Na tezge negde na pijaci nađe ovako, kaže, svojme dobro vidim i nosim. Tako je, kasnije ih nose čak i u vožnji. Dakle, zaborave da ih imaju na glavi. Šta je to što ću mi osetiti? Dakle, evo ja sa većim minusom, kolega Željko rekao da sa pogrešnim cilindrom i tako dalje. Kakve će to probleme biti koje mi možemo da shvatimo, da bi onda razumeli da možda imamo pogrešnu korekciju? Neko ono sada gleda, možda im isti taj problem, ali ne razume da je zapravo ima nešto pogrešno. Konkretno u vašem slučaju, prva stvar koja će se desiti je da sa jačom korekcijom se javljaju tegobe u vidu glavobolje i pritiska u očima posle relativno kratkog perioda. Trebalo bi da vidim kao soko. Ne, vi biste trebali da vidite kao soko sa adekvatnim minusom koji treba da nosite. Sa jačom korekcijom prosto će vam prvo krenuti glavobolje, pritisak u očima. Vaše snalaženje u prostoru će biti kompromitovano u smislu vožnje. Nećete moći adekvatno da procenite dubinsku percepciju o kojoj smo ranije pričali, odnosno nećete imati realan osjećaj trodimenzionalnog prostora. Tako je. Kod osoba koje imaju astigmatizam, ukoliko je recimo pogrešen ugao cilindra, prosto će imati periferno krivljenje slike, odnosno takozvanu distorziju koja će im smetati kada gledaju na daljinu. A kod osoba koje imaju jači plus, recimo, nego što bi trebalo, doći će do nerealnog... Nose naočare za čitanje, iako voze. Tako je, imaće nerealno uvećanje slike i praktično plivajući efekat pri pomeranju glave. I to su tegobe koje možemo da očekujemo danas... Jeste, to je ono što možemo da očekujemo danas tokom testa. Ništa, danas provodimo 4 ispitivanja da bismo vidjeli u različitim oblastima kako ovo utiče na vožnju. Nećemo sad objašnjavati koje su tačne ispitivanja, ali mislim da je vreme da se spremimo polako za naše testiranje. Može? Slažem se. Ništa, onda krećemo. Sat Plus, detaljan pregled i računice, šta se novo prodaje za ratu od 200 evra. Vozili smo Renault Austral i BMW X7. Istražujemo zašto nam je gorivo najskuplje u regionu. Korišćena vozila na proveri, 10 najpouzdanijih SUV polovnjaka. Uporedni test pneumatika, 32 zimske gume na testu, novi Sat Plus. U sredu 2. novembra u rezidenciji švedske ambasadorke kompanija Axkid, proizvođač dečjih automobilskih sedišta koji je odnedavno prisutan i u Srbiji, okupila je stručnu javnost sa željom da se analiziraju aktuelni problemi u zaštiti dece, kao i iskustva iz Švedske gde proteklih godina nema stradalih mališana u saobraćaju.
U Švedskoj su čak proizvođači dobrovoljno prihvatili da sprovode dodatne zahtevne testove koji zakonom nisu obavezni, kako bi roditelji imali veću sigurnost prilikom kupovine sedišta. Upravo takvi testovi dokazali su da dečija sedišta okrenuta suprotno od smera vožnje višestruko povećavaju šansu za preživljavanje nezgoda bez povreda, zbog čega je takav tip zaštite dobio i preporuku države. Udruženje građana ulice za bicikliste organizovalo je 1. novembra u Beogradu okrugli sto na temu izmena zakona o bezbednosti saobraćaja u korist alternativnih vidova prevoza, kojima bi se smanjilo zagađenje i problem parkiranja u većim gradovima. Zbog nepažnje, nedostatka saobraćajne kulture i pogotovo zbog nedostatka biciklističkih staza, na našim putevima je u poslednjih 6 godina poginulo čak 379 biciklista. Zato je cilj ovoga skupa bio da se iniciraju izmene propisa koje bi omogućile da se i vozači bicikala na ulicama osjećaju bezbednije. Za dvosmernost za bicikliste u jednosmernim ulicama, za biciklističke ulice, za kretanje biciklista žutim trakama i za obavezno rastojanje prilikom preticanja bicikliste u gradu, a i van grada. Da bi se biciklisti praktično osjećali bezbednije u saobraćaju, a i da bismo komunicirali ka vozačima motornih vozila koje je to bezbedno rastojanje sa kojima mogu da preteknu biciklisti, jer mislim da većina njih prosto i ne razume šta radi kada pored bicikliste prođe sa pola metra razmaka. Da će ovi predlozi zaista biti razmatrani, potvrdili su predstavnici MUP-a Srbije kao i Agencije za bezbednost saobraćaja koji su prisustvovali ovom okruglom stolu. I evo nas na početku našeg ispitivanja. Prvi test zapravo treba da nam da odgovor na to kakva je brzina refleksa, kakva je koordinacija pokreta, koliko je širina vidnog polja za neko ko prolazi sve one greške koje smo već opisali u našem uvodnom razgovoru. Dakle, prvo će svako od nas da prođe ovaj test od 60 sekundi bez naočara, zatim kao sada kolega Željko kako prolazi s ovim naočarima sa potpuno pogrešnom dioptrijom i onda će sa sobstvenom korekcijom koju nose svaki dan da prođe sve to isto, da vidimo da li ima neke razlike. Ne bi trebalo, zato što je ovo sve relativno blizu i lampe su ovako jarke i lako ih ugasiti, samo se pritisne rukom, ali opet može se desiti da postoji nekakva razlika. Tako da, prvi test treba da nam da taj bazični odgovor, a onda napredujemo na sve izazovnije i izazovnije. Ako ovde tu staneš i ovde udaraš ove lampe. Vrti mi se u glavi, znači, od pomeranja oko, ne znam kako ljudi vidi. Pomeranje sa površom dioptrijom. Gle, šta sad ja dobijem, znači? -3. -3. Problem je da procenim daljinu sad, znači, dela mi kao da gledam kroz čašu, kroz dno od čaše. Go! Ajde, još 10 sekundi. Ti si bolje bio bez naočara. Zato što na blizinu ja bolje vidim bez naočara, ja sam minus. Aha. Kad je nešto mnogo blizu, meni je bolje bez naočara. Dobro. Provedemo neku gimnastiku jutarnju. 30 sekundi prošlo. Snimanje. Držiš se odlično. I evo. Time up. Zvalila. Voltage Top Speed. Istražujemo kako prepraviti običan u električni automobil. Ekskluzivno Spectre, prvi Rolls-Royce na struju. Dosije, istine i zablude o električnim automobilima. Sve tajne vozila na struju. Novi Voltage Top Speed. Sve je više gledalaca koji nas kontaktiraju sa istom pričom. Dobili su poruku na društvenim mrežama da su osvojili na poklon automobil, ali su im traženi lični podaci ili čak sitna uplata za navodne troškove. Da je reč o internet prevari, prepoznaćete po tome što će vas kontaktirati profil koji ne pratite, a niste se ni prijavili za nagradu. Prevara je očigledna ako vas kontaktira neko ko nosi ime poznatog brenda, a ima svega par stotina pratilaca i u opisu profila nema lokaciju, kontakt, telefon i slično. Baš kao što je ovde bio slučaj. Ukoliko vam traže lične podatke ili da kliknete na nepoznati link ili napišete pristupne parametre za vaš profil,
takođe znajte da je po sredi prevara. Treba da vas upozori to ako neko želi da vam pokloni recimo automobil, a u našoj zemlji ne postoji predstavnik tog brenda. Ili ako postoji uvoznik, a kontaktira vas neko drugi u njegovo ime. Najgore je kada vam traže da im uplatite novac kako bi vam poslali, na primer, kopiju ugovora ili dokumenta. U našoj zemlji svaka nagradna igra mora imati jasno istaknuta pravila. Ako u njima ne piše šta je potrebno da osvojite nagradu, odnosno od vas se traži više od onog što je objavljeno, onda treba da vam bude sumnjiva. Ono što treba da uradite jeste da prijavite profil na društvenoj mreži na koji su vas kontaktirali, a zatim i da prijavite MUP-u da ste meta prevare. A sad nešto malo izazovnije, da utvrdimo pri kojoj brzini, kada ne vidim dobro, zaista postajem opasan. Ovdje imamo nekoliko kompleta tabli iza nas, sad im vidite leđa, one su okrenute, tako da nija ne mogu da pročitam šta tačno piše, ali svaka se nalazi na određenoj udaljenosti od našeg automobila. Ta udaljenost odgovara zapravo određenoj brzini, jer da biste vidjeli nešto, odlučili šta radite, biste odreagovali, potrebna vam je najmanje jedna sekunda, to je prosečno vreme reakcije jednog normalnog čoveka. I ako se vozite 30 na sat, to je otprilike 8 metara u sekundi, a prva tabla je udaljena od automobila 8 metara. Ako se vozite 50, 80 ili čak 120 na sat, praktično ćete imati 1 sekund da dođete do svake sledeće table. I mi ćemo sada, kada budemo posmatrali šta piše na ovim tablama iza mene, iza automobila, moći da utvrdimo pri kojoj brzini ja više ne vidim, nemam dovoljno vremena da odreagujem. Jer ako ne vidim tablu koja je 33 metra od nas, tamo ona najdalja, ja kažem, ja na 120 na sat ne vidim dovoljno dobro i neću stići da odreagujem na ono što se događa ispred mene. U suštini na svakoj od ovih tabli piše ime jednog grada ili pišu neke brojevi i slova, registarske tablice praktično treba da vidimo. Ali svaka ima jednu grešku, dakle jedno slovo i jedan broj malo drugačije napisano, tako da onaj ko posmatra zaista mora da pročita, ne može da pretpostavi šta piše. I eksperiment funkcioniše tako što jedan od nas sedi ovde, bez naočara, sa pogrešnom dioptrijom, sa pravim naočarima, a kolega Petar na komandu, evo, Petre, molim te okrenem prvi par tabli, on će lepo da okrene, mi pročitamo, on kaže da li smo pročitali tačno ili pogrešno, onda će da ode do sledeće table, uradi to isto i tako krug dok ne prođemo sve delove eksperimenta, dok ne utvrdimo pri kojoj brzini zaista postajemo opasni kada ne vidimo dobro. Dakle, NS585MI i piše Aleksandrovac, znači fali slovo R, je li tačno? Tako je. Mi smo pominjali, kad smo prošli put radili eksperiment, na 6 metara, ako vidim tablice bez problema, to je minimalna zakonski dozvoljena dioptrija. Tako? Otprilike nekih 50% umanjenje, ukoliko postoji problem sa vidom, možete imati na to udaljenje. A profesionalci treba da vidi na 20 metara. Tako je. Tako. E, ovo sada je tabla na 22 metra od nas, to odgovara brzina do 80 km na čas, to je 22 metra u sekundi. Otprilike, i evo da vidim ovako. Dakle, ja tablicu dole samo pretpostavljam šta piše, piše BG i piše 2, recimo 4, nešto, ne vidim šta piše, ali gore ime piše Arandelovac. Milina, jedna gledati, mogu bi ovako stalno nosim ovaj veliki minus? Može sad, a? Kratko vreme. A onda ide glavobolje. Onda kreće glava bolje, da. Uradimo ovde sad. Dva, četiri, četiri, ne vidim ništa dalje. X možda na kraju, ne vidim. Tablicu ne vidim uopšte, a grad je možda Mlađenovac. Ima žuta tabla sa crnom strelicom, ima bela sa plavim kockicama. Znači, sa ovim naočarima 120 na sat nemoj da voziš. Neću da voziš. E, ali zato je ovde sve super. Ovde je odlično. Ovo je odlično. Mlađenovac L.O. 868DV. Znači, u zoni škole bez naočara nemoj da voziš, molim te. Nikad ne voziš. Kragujevac. A tablicu neki drugi put ću da ti kažem. Aranđelovac možda. I mogu da vidim... Čekaj, jeste ili ne?
Vidim, mogu da vidim sigurno da je tamo Petar, pošto znam čoveka. LO860DW. Bravo, odlično. Evo ruka, moj. Veliki točkovi, ko je kriv za tragedije na putevima, zašto teškaši izazivaju nesreće. Vozili smo Mercedes e-Actros, u svaki primjerak poklon poster, novi veliki točkovi. Kompanija Star Import, generalni distributer Mercedes-Benz vozila za našu zemlju, odlučila je da kompletnu SUV gamu trokrake zvezde predstavi u malo drugačijem svetu, van asfalta. Zbog toga je za kupce i predstavnike medija organizovana prirodna off-road avantura na Kopaoniku, jer luksuzni SUV modeli se zaista retko mogu sresti van uređenih puteva, ali nije loše uveriti se da se i oni i u takvim uslovima dobro snalaze. Ipak, za najveće izazove i vožnju po skijaškim terenima, izbrazdanim vododerinama i krupnom kamenju, tu je bila legendarna G-klasa. Rodonačelnik segmenta terenaca Mercedes-Benza bio je prisutan u dve verzije, kao G400D sa agregatom od 330 konjskih snaga i kao G500 sa benzinskim motorom od čak 421 konjskom snagom. Da adrenalin ne bi previše poneo učesnike događaja, sve se odvijalo pod budnim okom iskusnih instruktora iz Mercedes-Benz G-Class Experience centra u Gracu. Oni su još jednom podsjetili prisutne na prednosti Mercedesovog pogona na sva četiri točka, poznatog kao firmatik, a posebno su istakli funkciju reduktora, takozvani low range, osobenu samo pravim terencima. A kada teren postane još teži, tu su tri nivoa blokade diferencijala, sve do maksimalnog 100% efekta zaključavanja, koji omogućava G-klasi da napreduje čak i kada samo jedan točak ima odgovarajuće prijanjanje. Zato ni vožnja uz ski staze, kao i tereni oko Kadijevca i Jankovih bara, nisu predstavljali nikakav problem. Dva testa smo prošli, sad nas čeka treći, ali ajde pre nego što krenemo sa tim trećim da čujem utiske. Je li zaista bilo izazovno i zaista ta lošija dioptrija toliko smeta? Bilo je vrlo dinamično. Sa lošijom dioptrijom na kraju sam video samo Petra i to što znam čovek, da je tu. Bez naočara ne vidim dobro, nisam sigurna, ništa ne mogu je prepoznati. Tvoja dioptrija nije što velika, ti bi prema onome što običan čovjek rezonuje, dakle ljudi koje smo sretali tokom našeg prvog testa, vozila bez naočara, bez problema. Niki da, to i ja rade. Verujem da rade, ali ja ne znam kako to rade, ja sam ti pokazati, ne vidiš ništa bez naočara. Dakle, nije jasno kako onih 11% koje smo uspjeli da zabeležimo u našem prošlom testu, koji bi morali da nose naočare, koji vide ispod zakonskog minimuma, neki čak vide samo na jedno oko, nije nam jasno kako oni uspevaju da se kreću u saobraćaju. Ma oni nešto prepoznaju, nema šanse da vidiš. Verovatno da nisu ni svesni. Kao što ti prepoznaješ Petra, znaš čoveka, ili prepoznaješ da ima žuta tabla, sa piše, njoj nema veze. To je to, da. Kako je? Treći test je još malo izazovniji od prva dva. Prvo smo gledali samo blizu i gledali koliko može čovjek brzo da reaguje. Onda smo gledali malo dalje da vidimo pre koje brzine smo bezbedni. Sada brzina nije određena, ne može se voziti baš sporo, mora se voziti bar 50-60 na sat. Dobro. Čeka nas staza, dakle imamo znači, vozimo kilometre, dobro. Ali treba da uočamo ovakve kupe levo i desno od puta. Ovo su neki pešaci, biciklisti, objekti pored puta. Jarke su boje, lako se vidi pošto će biti u travi, ali opet treba vidjeti na vreme. Ja se kolega Petar neradu. Bit će u autu, mi njemu treba da prijavimo kad smo vidjeli jedno od ovih kupa. On jedini zna gde ih je postavio i koliko ih ima. I pre svake sljedeće vožnje će da iđe na stazu da ih premesti i da napravi novi raspored. Dobro. Ja se ne radujem, mene je već strah. A kad nismo baš bili uspešni na prva dva, ništa, prvi dobrovoljac i onda ti. Dobro, ajmo Izvolite. Da krenemo. Evo jedna levo. Samo kupica jedna. Pa dobro, neku ćemo da vidimo valjda. Evo jedna zelena. Ja sam već sad bolji nego malo. Žarko, ma vidi bre. Jao, Bože dragi. Nije ovoj muka mi je. Io,
odavde ponovo ne vidim nijedno kao malo. Evo tu jedna ima zelena. Stigli smo i do četvrtog, ujedno i poslednjeg testa u našem današnjem ispitivanju. Tu je automobil, pred nama jedan veliki poligon prepun čunjeva i ovde se takmičimo protiv štoperica. Da vidimo kada je vozač pod pritiskom, kada zaista mora dobro da vidi kako to utiče njegove performanse, da li vozi spori, da li vozi manje precizno. Natel je već u automobilu, već je malo vozila, sad ima one pogrešne naočare i puštamo je da vozi dalje, evo startujemo štopericu i idemo. Dakle, šta ona mora da uradi ovde? Prolazi kroz hodnik, širok samo 2,5 metra. To je jedna uska traka na jednom uskom putu i ne sme da pipne ni jedan čunj. Onda dole kad dođe, mora da se parkira na jedno mesto, pa onda kad se isparkira, on ima polukružni zaokret, iz nekoliko puta ga napravi i vraća se nazad do ovde gde zaustavljamo vreme. Dakle, preciznost se veoma ceni, a čovjek kada ne vidi dobro, onda ne može da bude ni precizan. Ili možda je precizan, ali je veoma spor, zato imamo i merenje vremena. Čitajte o svetu najboljih polovnjaka. Novi magazin Young Timer. Testiramo, poredimo, ocenjujemo automobile stare od 5 do 25 godina. Young Timer. Ovo je prvi serijski automobil kompanije Rolls-Royce koga pogoni isključivo struja. Ime mu je Spectre. Dugačak je 5,5 metara i rezultat je razvoja tokom koga su prototipovi prešli više od 2,5 miliona kilometara. Električni sistem ima snagu od 585 konja, a sa jednim punjenjem baterija Spectre može da pređe oko 520 kilometara. Početak prodaje je najavljen za narednu godinu. Ovo je novi Ferrari 499P, hiperautomobil kojim se italijanska marka vraća na legendarnu trku 24 časa Le Mansa. Sledeće godine ovaj spektakl slavi jedan vek postojanja i na startu će se naći timovi Toyote, Peugeota, Porschea, Cadillaca, ali i Ferrarija. Ford Fiesta odlazi u penziju, zauvek. Ford je objavio da prestaje sa proizvodnjom jednog od najdugovečnijih automobila prodatog u preko 18 miliona primeraka. U fabrici u Kelnu umesto Fieste proizvodit će se dva nova elektromobila o kojima se trenutno jedino zna da će biti crossoveri zasnovani na istoj platformi koju koristi i Volkswagen ID4. To je to, nema više vožnje, što ste se mučili, mučili ste, sad je vreme da odahnete, ali prvo odgovorite šta mi je bilo najteže danas. Meni je apsolutno ova poslednja vožnja između čunjeva, kao pijana da sam sela u auto, strašna mučina. Nisam mogla što da fokusiram. Sa pogrešom dijodom. Šta je tebi bilo najteže? Meni nije, smetala mi je strašno vožnja bez naočara. Podjednako mi je bilo teško da vozim između čunjeva bez naočara i da primetim kupice koje su sakrivene po stazi. Imaš manjak sigurnosti, dakle, da, on ne može baš naočare, precizno. Ja nazirem gde, vidim ja, ali nisam toliko siguran kad stavim naočare, sasvim druga priča. Doktore, mnogi koji su učestvovali u našem prošlom ispitivanju imali su opravdanje koje kažu ja ne vidim tako dobro, ali vozim malo sporije. Mi smo danas upravo to dokazali, mi smo svi bili usporeniji kada nemamo svoju dioptriju. Je li to dovoljno? Samo da usporim i snaći ću se onda. Pa naravno da nije dovoljno, naročito u realnim uslovima kada vi vozite u saobraćaju u gradu, kada je špic. Ovo su drugačiji prosto uslovi, strogo su kontrolisani i vi možete da prilagodite brzinu i da uspete da izvedete test do kraja, ali test i realan život često nisu jednaki. Mi smo samo načeli ono što je realan problem. Tako je. Predlažem da pogledamo sve brojke koje smo danas prikupili, dakle da vidimo rezultate našeg testa, a onda ćemo prokomentarisati i rastumačiti još neke brojke. Već na samom startu ispitivanja u prvom testu na simulatoru refleksa bilo je zanimljivo vidjeti da su brzina reakcije i koordinacija između oka i ruke skoro isti i bez naočara i sa pravilno korigovanim vidom. To je zbog činjenice da sva tri učesnika nose minus dioptriju, tako da objekte koji su blizu vide sasvim dobro. Njima je potpuno sve jedno da li imaju naočare kada su udaljeni od simulatora tek par desetina centimetara.
ali sa pogrešnom dioptrijom, stvari su, kao što vidite, bitno drugačije, jer informacija koja stiže od oka je očigledno pogrešna i onda se mozak bori da je prevede ili je ruka sporija i nepreciznija. Test vidne oštrine na daljinama koje su bitne za vozača pokazuje da ponekad imamo utisak da vidimo dobro, ali to što smo videli nije tačno ono što je zapravo pred nama. Zapravo, velike putokaze su svi prepoznali na svim daljinama, dok su registarske tablice bile potpuno jasne samo na daljinama koje odgovaraju brzini reakcije pri 30 i 50 km na čas. Na većoj udaljenosti Mladen sa dodatno jakim minusom video je dosta bolje, skoro isto kao sa svojim naočarima. Željko sa pogrešnim cilindrima na staklima se mučio, bolila ga je glava, ali i on video nešto bolje, dok je Natalija sa naočarima za čitanje videla otprilike ništa. Dakle, neka dioptrija je bolje nego nikakva, ali samo dok nije suprotna onome što vam treba, kao što je bilo kod Natalije. Test uočavanja objekta pored puta bio je naročito zahtevan, jer ovi probni ramovi delimično ograničavaju širinu vidnog polja i zahtevaju brzo prilagođavanje oka novoj daljini na kojoj se pretražuje okolina. Ovde se sasvim jasno pokazalo da naočare koje su bar otprilike ono što vam odgovara daju bolji rezultat nego da ih nemate. Naravno, kada nosite tačnu dioptriju, stvari su još bolje. I na kraju, tokom vožnje po poligonu gde oči moraju brzo da se premeštaju sa blizu na daleko i obrnuto, gde od preciznosti uočene prepreke zavisi koliko će se automobil pomeriti, bez naočara svi su bili oprezni i broj grešaka je bio umeren. Sa pogrešno odmerenom dioptrijom naši polaznici su dodatno usporili, ali i pored toga broj grešaka je bio veći. Doduše, tamo gde je dioptrija samo bila jača bez drugih problema, kao što je kod Mladena situacija, je bila manje problematična, za razliku od Željka i Natalije, gde su greške u dioptriji bile značajnije, pa su njihovi rezultati značajnije lošiji. Natalija je čak jedva izvezla ceo krug, jer su glavobolja i mučnina počeli veoma brzo. Svakako, sa pravim naočarima vožnja je bila pesma, i brza, i sigurna, i sa manje grešaka. Doktore, posle svega, šta možemo dodamo na kraju? Da li je bolje da imam nekakve naočare, bilo kakve, nego da ih nemam uopšte? Testovi su pokazali da najgore rešenje koje možete za sebe da napravite jeste da vozite bez ikakve korekcije u situacijama kada su vam naočare neophodne, odnosno kada prosto ne vidite dobro. Manja greška jeste nošenje naočara koje nisu odgovarajuće u vašem slučaju, ali je to opet kompromis koji vi pravite sami sa samima sobom. Ali ja kada smo na prvom simulatoru radili koordinaciju pokreta i refleksa, ja sam bez naočara bolje prošao nego sa pogrešnom dioptrijom. Nisam mogao da ocenim daljinu da ruka zaista pritisne na dugme, nekako nisam siguran bio. To isto mi se ponovilo kasnije. Jeste, ali na različitim testovima prosto različito ste i vi reagovali na tu pogrešnu korekciju, tako da u nekim situacijama, kao na prvom testu, to nije bilo adekvatno rešenje, a kasnije su rezultati bili bolje. Tako da prosto zaključak jeste da u situacijama kada je bilo neophodno da jasnije vidite na daljinu, vi ste se bolje snalazili sa naočarima koje su neadekvatne korekcije nego bez naočara. Hvala vam za svemu ome. Kao što smo na početku najavili, ovakvih testova biće još. Nastavljamo zajedno sa družimo u našem partnerstvu za veću bezbednost u saobraćaju i vidimo se prvom sledećom priliku. Tako je, hvala vam. Model Kadjar smo upoznali još 2015. na salonu automobila u Ženevi i za njega danas možemo da kažemo da je bio predstavnik nekog drugog, sada već starog Renaulta. U međuvremenu, u francuskoj kompaniji se desila revolucija, za koju su zajedno krivi i nova generacija kupaca i potpuno električni Megane E-Tech. Svet se menja, stižu nove tehnologije i ciljaju se novi kupci. I kada je već tako, Renault se onda odlučio za totalni zaokret. Nije više dovoljno samo napraviti novu generaciju Kadjara, već nešto što je sasvim drugačije. I to je i logično. Jer ako je platforma nova, ako su motori novi, ako se ciljaju drugačiji kupci, onda i ime mora da bude novo. Naviknite se na njegovo čudno ime, ovo je Austral. Ili kako bi ovde u Španiji, gde je međunarodna prezentacija, rekli Austral. Austral je sada predstavnik Renaulta u najprodavanijem segmentu tržišta. Dugačak je 4,5 metra, širok 1,83 metra, visok 1,64 i ima dugačko međuosovinsko rastojanje od 268 cm. Ovo je više porodično vozilo nego avanturista, što pokazuje i time što je malo spušten, pa klirens iznosi 18 cm, što je za dva niže nego kod prethodnika.
Na prvi pogled se vidi da interijer nema nikakve sličnosti sa bilo kojim drugim Renaultom koji smo testirali, a koji se prodaje na našem tržištu. Međutim, identičan je Meganu e-Tech, električnom Meganu koji smo također testirali, ali koji se nažalost još uvijek ne prodaje kod nas. Sličnost sa električnim Meganom prepoznaje se pre svega po ogromnom ekranu na centralnoj konzoli, kao i po tome što je ručica menjača postavljena iza obruča upravljača. Austral je i izuzetno prostran, ali je na porodične osobe mislio i praktičnošću, pa brojne ostave za sitnice i drangulije imaju ukupnu zapreminu od 35 litara. Osim toga, može se dobiti zadnja klupa koja klizi napred-nazad hodom od 16 cm. Zahvaljujući tome, prtljažnik se može prilagoditi raznim potrebama, pa zapremina varira od 500 do 575 litara. Preklapanjem naslona zadnje klupe uvećava se na 1525 litara. Sistem upravljanja na svim točkovima je nešto što se očekuje od skupljih vozila, pre svega nemačkih, ali lako se zaboravlja da je Renault to nudio u posebnim verzijama Lagune još pre više od 10 godina. Pričali smo o tome, objašnjavali smo ovaj sistem, ali hajde da ga objasnimo još jednom. On radi tako što kada se prednji točkovi zakrenu u jednom smeru, recimo u ovom slučaju na desno, zadnji točkovi se blago zakrenu u suprotnom smeru, u ovom slučaju bi se zakrenuli u levo. I na taj način se drastično smanjuje prečnik zaokreta. Za takvu okretnost je zadužena treća generacija 4Control, koja zadnje točkove zakreće suprotno od prednjih do ugla od 5 stepeni, za razliku od 3,5 koliko je to moglo u prethodnoj generaciji ovog sistema. Kada se prolazi kroz krivine brže od 50 km na čas, zadnji točkovi se zakreću za jedan stepen u istom smeru kao i prednji, čime obezbeđuju stabilnost zadnjeg dela. To nije standardna opcija, već se, nažalost, za nju doplaćuje. Ali to što se doplaćuje barem nam daje šansu da uporedimo dve verzije. Recimo, Austral bez ovog sistema ima prečnik zaokreta od 11,2 metra, a sa ovim sistemom samo 10,1 metar, što je rekord u klasi. Najveća novina u ponudi motora je to što više nema dizelaša, već se može birati samo između elektrifikovanih benzinaca. U ponudi su dva blaga hibrida od 130 i 140 konja i dva prava hibrida. Od svih ponuđenih mi smo izabrali onu najsnažniju verziju. Ispred nas nalazi se trocilindarski benzinac zapremine 1,2 litra sa 96 kW. Snaga je namjerno smanjena da bi potrošnja goriva bila mala. Međutim, reč je o hibridnom sistemu koji se oslanja na mogućnosti baterije od 2 kWh i na elektromotor i onda sve zajedno nudi 200 konja. To je sasvim dovoljno za jednu opuštenu vožnju na autoputu, ali i za malo sportskog osjećaja u krivinama. Da je Mladen ovdje na prezentaciji u Španiji, baš me zanima šta bi on rekao da li je 200 konja dovoljno. 200 konja. Nisam baš siguran da su svi na broju, ali o tome ćemo nešto kasnije. Pre svega, položaj za upravljačem je zaista dobar. Renault je našao odličan kompromis između potrebe da sedite visoko, imate preglednost, osjećaj moći kao pravom SUV automobilu i činjenica da vozač mora da bude što bliže težište automobila kako bi osjećao način na koji se auto vozi. A vozi se zaista dobro, upravljač je veoma precizan i šasija je zaista okretna zahvaljujući sistemu upravljanja na sva četiri točka. I baš tu se krije jedna stvar koju, čini mi se, Austral donosi prvi na svetu. Mogućnost da sami podesite kako radi upravljanje na sva četiri točka. Odnosno, imate 13 režima, 13 programa pomoću kojih menjate koliko brzo se zakreću zadnji točkovi, koliko daleko, u kom trenutku to počinje, kakav je odnos zakretanja prednjih i zadnjih. Imate način da zaista podesite auto spram vaših afiniteta, koliko želite da bude okretan. Da nije ovog mekanog oslanjanja, ove sve udobnosti, mogao bi slobodno da kažem da je auto jednako okretan kao Megane RS. E sad, to umekšeno oslanjanje znači da je deo dinamike ipak otpao, jer sve deluje nekako prefinjeno, mekano. Prosto imate osjećaj da je neki od onih 200 konja utekao i otišao na livadu. Zapravo, najveći problem je jedna mala pauza od pola sekunde, možda čak i celu sekundu, pre nego što hibridni sistem pokaže svoj pun potencijal. Kada stiskate gas, pedala ide dole sve više i više, ali ništa se ne događa jedno pola sekunde i tek onda hibridni sistem kaže: ok, tu sam, probudio sam se.
I to zapravo nije problem u gradu koliko na putu, kada na izlasku iz krivine dodajete gas, onda auto je malo neodlučan, pa se tek onda razbudi i onda vožnja ne deluje tako tečno. I praktično, kada sve to doživite, prosto zaboravite da ovaj auto do stotke stiže za malo više od 8 sekundi, jer su performanse zaista dobre. Ima još jedna dobra stvar ovde, a to je rekuperacija, odnosno kočenje elektromotorom. Kod hibrida to nije uobičajena stvar, ali evo, Austral ima mogućnost da kao i električni automobili, ovim tasterima iza upravljača podesi koliko će elektromotor snažno da koči kada pustite gas. S jedne strane to je dobro zato što se kroz grad vozite samo tako što dodate gas i pustite gas, kočnicu malte ne koristite nikada. S druge strane, kada se to sabere sa činjenicom da Austral ima bateriju hibridnog sistema od čak 2 kWh, što je duplo veće nego kod inače ovakvih hibrida, onda Renault obećanje da ćete se 80% vremena voziti na struju kada se vozite po gradu i ne deluje tako nerealno. Zahvaljujući ovakvom radu hibridnog sistema, prosečna potrošnja je svega 4,6 litara na 100 km, što znači da se sa jednim punjenjem rezervoara od 55 litara može prevesti preko 1100 km. Ovako velika autonomija donekle objašnjava izostanak dizelaša iz ponude. I pre nego što završim ovu našu priču, još dva detalja sa moje strane. Ono što mi se jako dopada jeste ovaj naslon ovde. Međutim, on ne služi samo da ovako stavite tu ruku, već da biste mogli lakše da upravljate opcijama na ekranu toku vožnje. Ako ovako vam ruka stoji u vazduhu, ne možete da ubodite to što vam treba. Već lepo bi ovde pomerite, ovako kliznete napred, naslonite ovde onda šaku i lakše možete da odaberete šta je to što vam je neophodno. Ono što mi se ne dopada jeste što ovdje imate čak tri ova satelita iza upravljača. Menjač, brisači, radio. Previše stvari zgusnuto, a ovdje vam je nekako tu suviše na dohvat ruke. Renault Austral se neće dugo čekati kod nas jer na naše tržište stiže početkom sljedeće godine. Na samom kraju naše današnje emisije, ujedno i našeg današnjeg specijalnog testa, jednog od mnogih koji sprovode emisija sat, jedino što možemo da zaključimo nije da svi morate idete kod oftalmologa i da svi treba da nose naočare, već da mi koji znamo da imamo taj problem, moramo revnosnije da se staramo o svojim očima nego neki drugi. Kao što brinemo o svom automobilu, da bude dobar, da bude ispravan, da bude bezbedan, tako moramo da brinemo i o svojim očima. Jer videli ste koliko sitne promjene onome što vidimo mogu da donesu velike katastrofalne posljedice. A posle kada se nešto desi, nije uvek moguće reći žao mi je, neke posljedice više ne mogu da se vrate, ne mogu da se saniraju. Također, ono što želimo na samom kraju emisije jeste da vas podsjetimo da uključite svoje Mio kamere, da snimate tuđe bahato i bezobzirno ponašanje i da nam šaljete te snimke, jer uskoro kreće novi ciklus naše akcije Nikad ovako, koji sprovodimo zajedno sa kompanijom Mio i kompanijom ACR, uvoznikom Mio za Srbiju. I u tom novom ciklusu ponovo ćemo vas nagraditi Mio kamerama za najbolje snimke. U svakom slučaju, bilo je to sve za danas. Hvala vam na pažnji, vidimo se ponovo sljedeće nedelje.